Okej. Sada smo otvoreni. Sladoled, sladoled. Dođite po svoj sladoled. Sladoled. Imamo jagodu, zelenu jabuku i grožđe. Tako ukusno. Sladoled, sladoled. Dođite po svoj sladoled. Sladoled! Da! Jej! Prodavnica sladoleda je otvorena, kolačiću. Idem po sladoled, odmah se vraćam. Sladoled! Sladoled! Zdravo, mogu li vam pomoći? Mogu li da dobijem sladoled, molim vas? Naravno! Koju ukus želite? Želite li jagodu, zelenu jabuku ili grožđe možda? Hoću čokoladu, ali neću mali, hoću veliki džinovski sladoled. Džinovski? Okej. Izvolite. Wow, ovo je ogromno! Da. Jako je težak. Ovo je sjajno! Uživat ću u njemu. To je 25 dinara. Samo to? Da. Okej, hvala, uživajte. Ćao. Zdravo. Hvala, čao. Ćao, čao. Zdravo! Ispao mi je sladoled, mogu li da dobijem novi, molim vas? O ne, to je bio poslednji. Ali mogu vam dati neki od ovih ukusa. Koji bi želeli? Sve ukuse, molim vas. Okej. Dakle, ovo je jagoda. Pa kako vam je ispao sladoled uopšte? Pa, šetala sam i... onda sam... mislim da sam išla prebrzo i ispao mi je. O ne, morate biti pažljivi. I grožđe. Izvolite. Hvala. Trešte na vrhu. Hvala. Nema na čemu, uživajte. I izvolite. Nećete mi naplatiti? Ne, neću. Stvarno? Stvarno. Hvala. Nema na čemu. Ćao. Ćao. Šta? Činovske sladile do bazenu. Hajde. Ha, imam te. Činovske sladile. Oda! Ukusni sladoled! Šta? On ima suv sladoled! Hej, to je moj sladoled! Ovde pronaći. Gde je otišao? Samo želim svoj sladoled. Ja sam ga ispustila u baze. A to je njen sladoled. Možda bi trebalo da ga vratim, jer pripada meni. Pripada njoj. Ja sam ga samo pronašao. Uradit ću pravu stvar i vratit ću je. Zdravo. Ćao! Čuo sam da ti ispao ovaj sladoled u bazen. I on pripada tebi, tako da ti ga vraćam. Varno? Aha. Hvala. Nema na čemu. Ti možeš da dobiješ moj sladoled, još ga nisam jela. Pa, hvala ti. Rovnice, jabuka, jagoda. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, pretplatite se i šerujte. Ćao! Thank you.
gorila radi u autu. I još je na prednjem sedištu. O ne, neće vada voziti. Hej, hej, gorila, stani. Moram te zaustavim. Oh, no! Hej, Roza Gorilo, šta radiš to u autu? Jeli, ne smeš da ulaziš u auto. Molim te, sedi na zadnje sedište, ne smeš biti na prednjem. Hajde, Gorilo, hajde, hajde, hajde. Hajde, požuri. Ne zaboravi da vežeš pojas. Bacila smeće. Moram da je zaustavim. Hej, gorilo, ne smeš da bacaš smeće. Ovo kutije od žitarica moraš da baciš u kesu za smeće. Oh, yeah! Evo ovde. Da. Svaka čast. Vidiš, jako je lako. Ok, ćao. Gorilo, moraš da staviš kacigu, čekaj! Čekaj, čekaj! Moraš da nosiš kacigu, to je zbog tvoje bezbednosti, ako padneš povredit ćeš glavu. Izvoli. Da, bravo, svaka čast. Svaka čast, gorilo, društvo, ne zaboravite da se čuvate i uvek nosite kacigu i nikada nemojte da zagađujete. Okej? Ćao, narode, nadam se ste uživali epizodi, ne zaboravite da date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao i vidimo se. O ne, gorilo ne, ne, ne radi to. Gde je školski autobus? Mislim da sam ga video tamo. O, da, dolazi. Oh, yeah. Hej, hey, ovamo. Ovamo. Da, uspeli smo. Da li si spreman za školu? Da, idemo, Jasone. Zdravo. Dobro jutro, deco. Dobro jutro. Kako ste? Zdravo, učiteljice. Mi smo spremni za školu. Hey. Zidan? Tu? Super. Možeš ući. Ok. Jason? Da. Tu, možeš da uđeš. Hvala. Idemo. Ok, Jasone, idemo u školu. Da! Školski autobus. Da, tamo je. Dobro jutro, učenici. Dobro jutro. Zdravo, učiteljice. Heidi. Tu. A, moj red da uđem. Zak. Tu. Ali Zak, gde je tvoj školski ranac? O, ne, zaboravio sam. Ajde, uzmi ga. Ovdje sam ga ispustio. Ha,
stigao si na vrijeme. Uđi unutra, Zak. Oh, yeah! Hej, Heidi. Ćao, Dalade. Drago mi je što su svi stigli na vreme. Dakle, prvo, vežite svoje pojaseve. Veoma bitno pravilo. Naravno. O, ne. Naravno, učiteljice. Zaustavite. Autobus. Odmah se zaustavite. Zdravo, policajče. Kako vam mogu pomoći? Morao bih da proverim autobus. Naravno. Zdravo, deco. Zdravo, policajče. Zdravo, policajče. Da li ste svi stavili pojas iz bezbednostnih razloga? Ja sam vezao pojas. I ja sam vezao svoj. Da, da, da. Hej! Hej, ti nemaš svoj pojas, odmah ga stavi. Okej, policajče, vezat ću ga, izvinite. Vezao sam, policajče. Oh, yeah! Okej, dobro je. Veoma je važno da stavite pojas, zbog bezbednosti. Yay! Pitam se šta je provjeravao. Zdravo. Uradio sam proveru pojaseva, sve je u redu sada. Odlično. Možete ići. To. Da vidite šta imamo. A vidite šta mi imamo. Pizza. Moja omiljena. Obožavam pizzu, ova mi je omiljena. Predivna je. Hajde da proverimo decu. Oh, yeah! Kako ste, deco? To nije dozvoljeno. Nema hrane u školskom autobusu. O, izvinite, nismo to znali. Nismo znali da pizza nije dozvoljena u autobusu. Šao nam je. Hajde da nastavimo sa vožnjom. Možemo da krenemo. Još malo stižemo u školu. Vreme je da igramo fudbal. Da, hajde da igramo. Šta je ovo? U autobusu? Deco, ko je bacio loptu? Ja sam. Ja isto. I ja. I ja. Niko neće igrati fudbal u autobusu. To nije dozvoljeno. Hej, narode, mogu li da sedim sa vama? Naravno, Zak, dođi. Sedi ovde. Hvala, narode. Da, strava. Da, nema na čemu. O, savršeno, više mesta za noge. Ha? Da li je to Zak? Hej, Zak! Zak, to nije dozvoljeno. Tri osobe ne mogu da sede na dva mesta. To je opasno. O, čoveče, okej. Ćao, Zak. Ćao. Bilo je zabavno. O, čoveče, ne, želim više mesta za noge. Hajdi, pomeri se. Hvala. Konačno smo stigli u školu. Da, konačno smo stigli. Da, tako sam uzbuđena. Vreme je za učenje.
Ok, narode, idemo, idemo. Idemo, idemo. Moramo u školu. Uhu, jipi! Hajde, deco, izađite iz autobusa. Ćao, Zak. Ćao. Ćao, Jasone. Ćao. Ćao, Zidane. Yay! Ćao. Ćao, ćao, Heidi. Ćao. Vreme je za predivan dan učenja. Pa, narode, to je bio naš školski dan. Vratite se u autobus. Bravo, deco. Hvala. Ćao, ćao. Idemo sada kući. Yay!